أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله. Hvala Allahu dželle šanu, gospodaru svijeta, neka salavat i selam na učitelja svijeta Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, na njegovu časnu porodicu, plemenite ashabe i na sve one zaljubljenike u Kur'an Kerim. 100. ajet, subhanallah, 2 vrste hijre. Ko se iseli na putu Allahome. Pazi, ima i oni koji se sele na Allahovom putu, a ima i oni koji sele Allahu. 2 hijre, da znate. Ko se iseli na putu Allahome, mnogo komotnih mjesta na zemlji naći će. E, dobit će stvarno i prijena, dobit će sve. Ovo je jedna vrsta, a druga vrsta hijre. Ko izađe iz svoje kuće, kao iseljenik, ka Allahu i poslaniku, pa ga onda smrt sustigne. Nagrada za njega je u Allaha. Završetak, ajte nam govori da su 2 vrste hijre. Allah prašta i milosti. Milostivi. Šta će oprostiti ovdje? Šta ovdje? Zato što imaju oni koji su učinili hijru na Allahovom putu, ali u mislima mu je kako onda da napravi kuću od toga. Znaš? On je na putu stvarno ide od Allah. Znači, on bićem nije izašao na Allahu, ka Allahu. Znači, nije, oni još stanuju u svojoj kući. I sve oko svoje kuće nešto. Ama džiđa, nikta, sređuje ovo, ono. A briga ga kuća džemata, kuća zajednice. A ovaj, kaže, izašao iz svoje kuće, bit će, ma ne interesuje ga njegova kuća. Znači, vidio? Jer šta će njemu njegova kuća ako nije obezbijedio da ta kuća bude sigurna u državi? Hajde. Mi o zajedničkoj kući ne razmišljamo. A sve pare i viškove i kredite i ovo ono, mi trošimo samo da opet svoju kuću nešto, Allah. Gdje je zajednička kuća? E, a znaš ko radi na toj zajedničkoj kući? Oni koji su u hijđiru, koji su izašli iz svoje kuće. Vidimo sad. Koji su izašli iz svoje kuće i hijđiru čine, kaže Allahu i poslaniku. Subhanallah. Znate, to je ono, znaš, ja sve efendije dajem od sebe. Znaš? A sebe? E, nemoj mene, Bog te. On je dobro ko dajem sve od sebe, nije rekao i sebe. A ovi koji hijđiru Allahu čine, oni i sebe daju. Slušaj, evo, Resulallah, ne trebaš nam, ne trebaj nam pare tvoje, ba, trebaš nam ti. Slušaj, evo, jel pare danas imaš, sutra nemaš. Nemoj misliti sad da su mi pare tvoje važne. A? Ti si važniji od para, bala. Subhanallah. Vidite ovaj ajed. Oni što ne vjeruju, žude za tim da oružje i opremu zanemarite. Allah. Pa da na vas kidišu. Odjednom da vas slome, da vas sruše. Znači, oni vole da vi ne obraćate pažnju na opremu. Na opremu vašu. I na oružje. A najbolje oružje, znaš koje? Pričali smo, jel da? Najbolje oružje veza sa Allahom, zapamtite. Što? Jel dolaze onda oni meleki zabilježeni, znaš, oni tamo smo pričali. Pa to je historija ba Islama takva, bala. Ne, on ne voli ni ovo oružje da imaš, ni to. Tamam, eto, nećemo. Jer mi nismo inače za nered, ba, zapamtite. Mi smo samo za red, za mir. A ako mi nećemo imati oružje, nek nemaju ni oni. To ti je tak, zakon, jel pravednost to? Mi inače, nama je zabranjeno da pomisliš loše nekoma, kamo da ga ubiješ, da ga uznemiriš, ej. Nama je zabranjeno abortus ban, osim ako je pitanje život žene. A ono što još nije došlo na onaj svijet da ga uznemiravaš, a kamo živog čovjeka, ej. Mi se slabo duševno naoružavamo. Zato ima strah. Zapamtite, oni imaju veći strah, makar bili puni do zuba naoružani, zapamtite. A šta? Ništa se nemojte skirati. Vidite ovo, i oni boluju i vi bolujete, kaže Allah. I on ode doktoru i njega zaboli prst, a i tebe zaboli prst. A ti, kaže, želiš ono što on, ti očekuješ nešto što on ne očekuje. Allah.
pusti ga, neko ne žive, evo te balan, pusti ga, evo te drživa, evo tvoje. Nemoj, vidi završetak ajeta. Nemoj zbog vjerolomnika da se sporiš. Allah. Molim Allah, Đelešanu, da nas učine od onih koji će se družiti s Kur'anom i proučavati ga i sprovoditi ga u praksu, i molim ga da nas počasti preživljenjem u društvu Muhammeda s.a.v. Amin, ya Rabbi, amin. Salavat, selam, na Rasulullah s.a.v. njegovu času u pored sve ashabri, da je l'al-Fatiha.